Sam Toliću, poslednji dan maja, negde oko 11 časova, koliko se razumem u ove poslove, ja sam tri detalja razgraničio. Jedan su ovi radovi na sejanju trave, priprema zemljišta, drugi je nastavak radova kada je staza u pitanju i treći, naravno, ove svetiljke koje su postavljene. Pa ajmo od toga, od njih. Da, upravo su to radovi koji su u ovom trenutku rade. Najvažnije nam je da danas završimo sejanje ovih zelenih, ovih pripremljenih površina koje trebaju da budu zelene, ali tako? To se narednim danima najavljuje, kiša, sreda, četvrtak, petak, subota, sveda. Možda već u drugoj polovini dana danas. Da, moguće već danas, tako da ako danas to ne uradimo, morat ćemo nedelju dana da čekamo ono dobro vreme za te poslove. Ako danas to uradimo, za nedelju dana ćemo već imati zelenu površinu, već je trava da proklija. Tako da nam je to važno, ali će završiti, već smo pri kraju tih radova. Popločavanje ide svojim tokom danas i svakog dana po nekih 15-20 metara kvadratnih se uradi. Sad ono što svi čekaju, to su ove svetiljke. Koji je procenat, koliko ja vidim, negde 70-80% je postavljeno? Ne, svetiljke su sve postavljene. Dakle, vidim neke stubove bez. Svih 20-27 su postavljeni. Sada se radi na priključku na električnu mrežu. Postavljen je razvodna tabla i trafon na ovoj zgradi od muzeja. Očekujemo da danas budu sve povezane, dakle tu ima puno posla, tu je po nekih 10-15 žica koje treba da uđu samo u jednu svetiku, da bismo sutra sa distribucijom potpisali ugovor, da oni priključe to brojilo i da sutra uveč ili preko sutra sve zavisi ponovo od vremena. Ima ovu funkciju, dakle da to počne da svetli, očekivali smo to za vikend, nije moglo, ali evo, to je za neki dan. Ja sam, ajde sad, i to je u sastavu toga, ja sam snimio i onaj park tamo, vidim majke sa decom, predivna atmosfera. Dobio sam informaciju od Bratislava Zlatkova da će gospodin Momčilov negde u septembru da bude ovdje. Pa ja ne znam, tu priču oko... Dobro, evo, koristim priliku da to kažem. Da, tu priču oko Momčilova vodi upravo turistička organizacija, tako da ja ne znam, bila je priča da će biti to u maju. Oni će to završavati. Ono što je meni važno, to je da mi završimo sve ovo, a dalje će ta skulptura odmah izgledati drugačije, već ostaje ovako, to već nije naš deo posla. Ono što želim da vam kažem, to je da će ovde biti na ovom prostoru 14 klupa, 8 sa naslonom u onom delu dole oko kanala i u ovom delu ovde i 6 bez naslona, to će biti ovde na ovim stazama. I bit će 15 kanti za smeće, tu nabavku smo raspisali, trebalo bi da do kraja nedelje ili početku naredne nedelje se i ta nabavka završi, za nekih 15 dana da postavimo i klupe i onaj juli koji smo pominjali da će biti sve završeno od početak, sredini ili kraj jula, možda ćemo, zavisno od vremena, da ipak posle završimo i nešto ranije, možda čak u junu, treba nam još nekih 10-15 radnih dana da se završi popločavanje. Ovo oko zelenila je već gotovo, ostalo je još ovaj mali deo za koji nam treba neki dan, dva. Tako da možda se desi da i do kraja juna ovaj prostor bude završen i da krenemo sa uživanjem. Ne znam šta je po projektu, ali preneću vam neke komentare sa našeg portala kada je u pitanju bazen. Neki kažu dobro je što je zatrpan, neki komentarišu da nije. Šta planirate tu, eventualno možda nekakvu scenu ili nešto za nekakve programe, ili će to biti zelenilo? Da, pa neko će reći da je dobro da danas padne kiša, nekome će to smetati, tako da to nije... Uvek nešto nekome smeta, ali šta planirate tu? Nešto što nas obavezuje, nas jedino obavezuje projekat, mi moramo raditi. Šta kaže projekat? Projekat za sad ne kaže ništa, to ostaje jedna velika zelena površina i mi
ćemo je tako uraditi, ako posle želi nekad bude para za nešto, nešto dorađuje, to je svakako moguće. Hoće li ove klupe i kante biti uniformne? Da, da, mora se pratiti ovaj, onaj izgled klupa i kanti. Na kraju je to zadato također kroz projekat. Dakle, projekat je ovdje predvideo sve i čak ovaj deo ovdje što nije popločan mora da ostane tako. To će biti navodno neki obluci, to će biti sasvim drugačije. Ne možemo ga raditi u ovom trenutku jer oni još tu nešto pronalaze, tako da smo mi vezani za neke druge stvari, ali sve je to nebitno, to su neki mali sitni detalji, važno je da se ta površina, evo malo pre smo rekli 18.000 metara kvadratnih će biti pod travom, negde 2800 metara kvadratnih je pod pločama, dakle nije mala površina, eto preko 20.000, 21.000, 22.000 metara kvadratnih je potpuno uređeno prostora, što stvarno nije malo. I da podsjetimo koliko sve to košta. Da, i sve to će koštati skromnih 20 miliona. Dakle, komunalac. Dakle, ono što su dali projektanti je negdje oko 67, skoro 70 miliona. Nas će koštati 20. Uz ogroman trud, ogromnu muku, uz muku ovih ljudi koji evo i sada tu rade, eto, ušteda od nekih 50 miliona. To poklonjate gradu vi. Tako, ja se tome radim i želim da tako radimo, a drugi neka kažu kako, svoje. Tako, kako hoće. Ja svima želim da ovdje lepo uživo, jer će stvarno biti prelepo. Imaćemo verovatno vruće leto sa puno stepeni, ovdje će biti hladovina. Tako da će ovdje biti hladovina. I evo sad tog efekta, rekli ste, ajde da snimamo ovdje, ovdje duva vetar, ovdje je malo svežije. To je efekat koji se dobija kada se prorede ta stabla, dakle to što smo uklanjali neka stabla, to je upravo bilo i zbog toga da može tu da ovaj, kruži vetar, da se ima prava hladovina, da ne bude ono što mi kažemo zapara. A kada je previše stabala, onda nemate tu cirkulaciju i tako dalje, ali evo efekat se vidi, o tome ljudi znaju ili ne znaju, ali smo puno toga uradili konsultujući struku i bit će lepo. Ajde, u razgovoru s vama uvijek mi naviru neka nova pitanja. Kanal je trenutno suv, čist, kako sam ja rekao, jedno slikovito kao spavača soba. Da. Šta dalje? Da, pa kanal je trenutno suv. Trebamo da kanalizaciju iz celog ovog prostora. Dakle, ovaj prostor je sada sa kanalizacijom i to one ogromne cevi P300, pošto tu trebaju biti neki objekti. Trebamo tu kanalizaciju da uključimo u gradsku kanalizaciju, ona prolazi kroz kanal i u ovom trenutku... To je ono tamo što se radi. Da, to je ona cev dole. Zbog toga nema vode, ali to će za nekih 3-4 dana da se završi i da upustimo opet čistu vodu u kanal i da to izgleda kao što treba.